Ça devait être... Nema ni da pošalješ. O, ide ovo. Ćemo imat upalu mišića. Pa, ovo, ljudi koji prolaze i čude se. Možeš i ti da kaže da zabušavaš, da ne vrtiš pedale, videli su. Šta kaže? Beti, vrti to. Milice, vrtiš i ti? Da, Milice. Pa sad, vi ste jači. Ima staza do... Kad si imala ovakvu atrakciju? Ju, ju, ju. Paži. Ju, ju. I ovako, kad si ga nama treba za... Kako? To malo da imim. Od brzine. I ona je velika. Pa ne, mogu da si umri. Idemo jako brzo, vrtimo. Ovo ti je dobro za razrazivanje nogu. Pa ne, mogu tako. Onda si isključ. Nemoj da vrtiš. Ovo si moje okretala. Pa nemoj da kočiš. Pa dobro, ko sad ne vrti? Ovo je prolaz. Milice!
treća akord. Nema veze, slađe će da padne. Dobro je to ovako. Zašto idemo do vodotornja? Dobro. Ja mislim da će tako upala mišića da bude. Da... Neće treba teretana. Neće dvorosit, malo smo pritovarili. Ti, Milica, vraća te solo. Kako? Pa lepo. Šta si ti? Šta je to? Čekam vas kod kolima. Ja mislim. No. Nije vajda. Slikaš? Video? Pa da. Dobro. Izbrzo možda video. Mi smo mi nagnuti na ovoj strani. Možda je ispustila guma. Gumi tepek. Čekaj, aj pogledaj tvoje strane, mogu. Dobra, ajde, okreći. Milice, gledaj ti tvoju. Nagni se. Morat ću muziku da se ne čuje ove razgovore. Ove gluposti da izbaciš. Juh, već jako brzo voziš. Ja sam mogla. Moram da skidem. I da vozimo brze da me promaju oladi. Nemoj da puniš ljude. Joj, Beki, stani malo. Idemo prebrzo. Ne izbrzo. Ajde. Povredila se na bicikl. Ajmo preći. Nemoj tako brzo, Milice. Vratit ćemo mi ovoj ranije. Vraće pare. Samo pola sata smo izdržali. Lače, sad pustite neki da sam. Sam ti ako se ovo zaleti, tako uče, ako ne odušmo na kupanje. Samo preko ograde, kipovanje. Šta mi se ako mi ostane u ruci po ovom? Znaš koje ćemo ubrzanje sad dobijemo? E, dobro. Sad ubrzanje. E, tu ćete me ostaviti. Šta, idemo bez tebe? Bez mene, lakše ću vam biti. Koliko smo? Ajde, idemo do onog hidriličarskog kluba. I nazad i gosta. Pa, onda ćete ići bez mene. Šta, Milice? Gosta i gosta. A koliko je sati uopće? Imaš sat pri ruci? Rekao ću kada je bilo 11:10. Daj, daj, bije vruće. A deda zaboravio kapu, a kapu pravo. Treba ti kapa, imam kapu. Šta je
Dobro, ovdje ne zbacite, pa vidite, ja ću da vas... Ajma sedi. Ne, da vas snimimo. Na koju klub posiš? Ne, ja ću tu kod vode, pa ću da... Snimamo onako. Mogu onda zvirat. Ovako mi skače kad zvira. Ko je to stava da vrti?